večeras slušate. Radio Teatar. Ulazio sam u bogate salone gde sam nalazio najveći sjaj i raskoš. Da tu ispitujem za nevaljale poslove gospodske kćeri i sinove i silazio sam u mračne i memljive stanove dorćolske pirinđane da gledam bednu sirotu majku koja je okružena siročadima svojim uz jauk i pisak njihov izdisala. Tragao sam neverstva gospodskih žena kojima nije bilo suda i u isto vreme apsio sam nesretnicu koja je u krajnjoj nuždi ljubav prodavala te svoju sirotinju hranila. Silazio sam noću među ubice, u oči dana njihova pogubljenja i saslušavao bogataše na njihovoj samrtnoj postelji. Tešio sam klonule duše, ispasavao mnoge od propasti, a mnoge nevaljalce i zločince otpratio sam na robiju i na gubilište. Mnoge sam dobre ljude spasao od nepravednog suda, a mnogima sam opet sačuvao čast i imanje. Ali Boga vam, kakvih još čuda i pokora nije bilo u ovoj našoj Srbiji. Te 1880. neke godine, one ulice ispod Narodnog pozorišta nisu bile tako gusto naseljene kao danas. Dušanova ulica, naročito ona strana bliže gradu, bila je gotovo pusta. U njoj puno praznih i neobrađenih placeva, na koje je sručivano sve đubrište Beograda, a dole, na dnu, još su se okretali baštovanski dolapite, zalivali leje, paprike, patlidžana, kupusa i salate. Onde gde su danas poređane kuće i palate, rasla je velika travuljina. Leti bi izđikljo korov u kome su često plandovali beogradski mangupi i kesaroši. Tuda, pored njih, posluga iz uglednijih kuća dorćolskih prolazila je često na putu za pijacu. Lepotice! Devojko! Kud si pošla ti, jeli? Na pijacu, da kupim šta treba za ručak. Ma jeli, a za koga? Za muža? Mani me se, mangupe. Nemam ti ja muža. A što, kad si tako lepa? Vi, dripci, nemate pametnija posla nego da mene salećete. Sunčamo se, uživamo. E pa ja, eto, moram da radim. Ti? A šta ti radiš? Kuvam, čistim i spremam. Jeli, a di? Mora biti u nekoj finoj kući. Pazi da vam ne kažem. Što? Pa nismo ti mi tako loši. Dođi, sedi malo s nama. Dođi, ja. Dođi. Dođi, dođi, imamo fino vino. I cigarete? Prave, švapske. Ne znam. Žurim. Ajde, ajde, pa neće pijac da pobegne. Ajde, ali na kratko. Tako, tako, fino. Tok sam jutra s upravnikom varoši Beogradske Tucakovićem bio na Topčideru i prisustvovao žandarmskim vežbama izgađanja. Vidi, Taso, kako biju sokolovi. Svaka im u sred srede. Jest, upravniče, jest, svaka čast. Međutim, nije to dovoljno. Kako nije dovoljno? Naši žandarmi sve uče vojne predmete. Pešadijski egzercir, rukovanje i gađanje puškom i revolverom, pravila službe. I dobri su u tome, ne kažem, ali... Ali? Fali im... Fali im policijska obuka, a mnogi od njih su i polupismeni. Pobogu, Taso, šta će žandarmima da budu pismeni? Treba da znaju da pucaju i hapse.
Pismeno samo može nevolje da nam donese ako krenu što god čitati što nije državi po volji. Oni treba razbojnike da gone. A ti bi njih šta? Ko Đačić u školu? Pa, pošto znam da za pravu školu nema uslova, ja predlažem da se pokrene barem jedan privremeni kurs za žandarme. Pisao sam o tome za list porota. Da nisi nešto lajao na državu? Ne, upravniče, ne. Moj članak govori o modernizaciji policijske službe. Aha, dobro. Pa kako si to zamislio? E ovako, za one kojima treba organizovati časove čitanja, pisanja i računa, žandarme treba upoznati sa osnovama Ustava, Kaznenog zakona i krivičnog postupka, zatim pričati o ponašanju žandarma prema publici, odnosno licima vojnog i građanskog reda. Da, dobro. Pa, šta sam još te... E da, proveriti poznavanje varoši beogradske, ulica, nadleštava, hotela i kafana, kao i policijskih naredbi za Beograd. Upoznati ih sa moralnim posledicama pijenosti, razvraćenosti, bludničenja, nemarljivosti i šeretluka. Eto. Verujem da u tom zadnjem znaju više nego dovoljno. Pa dobro, dobro. Preneću ja to ministru unutrašnjih dela, ne brini. A ti lepo da ispitaš žalbu koju sam jutros dobio. Na usluzi. A kakva je ta žalba? Dolazio jutros kod mene u kancelariju ministar u penziji, gospodin Stojanović. Molim vas, upravniče, to je nečuveno. Šta je po sredi, gospodine Stojanoviću? Već dve noći vrzmaju se neki oko moje kuće. Placevi mojih suseda su razgrađeni, pa sam ja onomad lepo na mesečini video kako se neka lica šunjaju oko moga plota. A prošle noći... Da. Prošle noći legao sam u obično vreme, ali sam se posle ponoći probudio. I jasno sam čuo kako neko klopara oko vrata na ulazku u predsoblje. Ustao sam i kloparanje prestalo. Dobro, imate li kakvu ideju ko bi to mogao biti? Isprva sam mislio da će to biti kakav prijatelj moje kuvarice Kate, znate. Pa jeste li je ispitali? Naravno, ali je ona na sva pitanja izjavila da nema nikakvih poznanika ni prijatelja u Beogradu. Aha. Molim vas, moja žena je užasnuta. To je skandal. Ja. Kad se može tako upadati jednom bivšem ministru u kuću, šta tek onda običan svet da očekuje? Preduzmite hitno korake ili ću ići lično kralju Milanu da se žalim. A onda možete da zamislite šta vas čeka. Upravnik je naravno naredio da policijska vlast obrati naročitu pažnju na kuću gospodina Stojanovića i opet mi po običaju zapretio da će me inače poslati za Ivanjicu da se igram policajca. Kasnije, tog popodneva, sedeo sam u kancelariji i o slučaju razgovarao sa svojim najboljim pandurom, Jevremom Andonovićem. Zna li se, Taso, zašto baš kuća Stojanovićeva? Što bi baš njega hteli da pljačkaju? Upravnik veli da je Stojanović sad nedavno prodao kuću, da je primio pare, te da dukate drži u ormanu. A gde mu je kuća? Tu, na Dorćolu, u Jevremovoj. Nedaleko odatle je patrolđijska kasarna gde su smešteni opštinski noćni stražari. Ne obilaze li oni noću taj kraj? Obilaze, ali kesaroši su se tako okuražili da se ipak zavlače po kućama. Dovoljno je da neko pusti glas među mangupe varoške da je lako kuću ući i još lakše krađu izvršiti. Ko bi među njima to mogao biti? Pre jedno 15 dana bili su pušteni s robije Pavle Banga, Pera Milin, Aksa Ban, Stanko Okanović, Steva Brdarić i Mita Pile. Sve opasni lopovi i kesaroši. Pa nisu li ta lica odmah proterana iz prestonice? Javljeno je valjda i vlastima u unutrašnjosti da ih drže pod strogim nadzorom. Moj taco, propisi se o tome vrlo labavo ili nikako ne vrše. Lopovi su se mogli vratiti u Beograd kako su hteli. Već istog dana, odmah po ručku, spustio sam se od glavne policije niz Dorćol. U dobu o kome pričamo, u Jovanovoj ulici bila je ovde onde pokoja kućica, a u Jevremovoj nije bila ni polovina onih kuća koje danas tamo postoje.
Na jednom kraju ulice, onamo bliže pozorištu, stanovao je gospodin Stojanović, ministar u penziji, pa sam odlučio da ga posetim. Ja sam vam, gospodine Taso, sad sve ispričao. Šta mislite o tome? Lica koja se noću oko vaše kuće vrzmaju po svoj prilici su kakve lopuže koje su se rešile na krađu. Dva puta su pokušali, ne zna se zašto su odustali, ali oni će zasigurno doći i treći put. Ja, Boga mi, neću da ostanem u kući. Prošle noći jeo me strah, pa zar i noćas? Hajde, ženo, smiri se. O, nemoj ti meni, smiri se. Ti radi šta znaš, a ja idem sa decom kod moje sestre. Ne, ne. Nećemo valjda da mremo od straha. Molim vas, gospođo, ne plašite se. Nema opasnosti ni za vas, ni za decu. Ako odete iz kuće, lupeži će shvatiti da se saznalo za njih, pa će od svoje namere odustati, da posle za koji dan još energičnije nastane. Kako, molim vas? Joj, pa ko će to da preživi? Kažem vam, ne strahujte ni od čega, nego ostanite u kući i radite sve onako kao i do sada. Da ni vaša kuvarica ništa ne primeti. Da. Ne treba da se zna ni ko sam, ni zašto sam dolazio. I još nešto. Šta, molim vas, šta? Može biti da vi imate vere u vašu poslugu, ali opet držite je na očima. Vi sumnjate na našu kartu? Evo, odmah ću je zvati da je ispitate. Ne, nikako, molim vas, nikako. Ona za sada ne sme ništa da nasnuti. Kad izađe na ulicu, pratit će je naš organ. A posle... Šta posle? Večeras, tako, u prvi sud. Da. Uvući će se krišom u vašu kapiju jedno lice. Ja neću nikako da ostanem kući. Aman, budi strpljiva jednom, ženo. Ne, molim vas, gospođo, ne bojte se. Kao što rekoh, uveče će ući u vašu kuću jedan čovek. To je policijski organ. Da. On će vam pokazati moju vizit kartu. Dobra. Pustite ga gore u predsobje. On će se sakriti, a malo docnije doći će vam i drugo lice. I to je naš organ. Dobre. I on će se skloniti u predsoblju da se spolja ne primeti i ne vidi. A šta će oni raditi? E ovako, oni će već dobiti od mene naredbu šta i kad treba početi, ali vas molim da vi u kući radite sve ono što ste radili i drugih večeri. Večerajte, lezite u postelju u onaj čas kad inače ležete. Kad se povučete u sobe, zaključajte vrata. Dobro. Da. I budite bez brige. Moji će ljudi izvršiti ono što treba. A gde ćete vi biti za to vreme? Ispod vaših prozora s ulice. Kad čujete glas u predsoblju, samo otvorite prozor. To će meni biti signal da upadnem s momcima. Pa vi hoćete od našeg doma da napravite klopku za hajduke? Tu će se tući, pucati. Ja mogu još i ubiti koga. Molim vas, ništa se ne plašite. Sve će proći bez velike larme. Moji ljudi su obučeni za ovakve poslove. Svršit će oni šta treba brzo i bez buke. Kako da se ne plašimo te vaše policijske ujdurme. Bolje vi gledajte da taj vaš plan uspe, gospodine Taso. Ili ću ja lepo poći da se žalim kralju Milanu. Lovit ćete vi meni hajduke po bugarskoj granici. Ne zvao se ja Stojanović. Vrativši se u glavnu policiju, naredi žandaru Timotiju da se preruši u civilno odelo i krišom prati Katu, kuvaricu gospodina Stojanovića. Eno je. Ej, Kato! Lepotice! Jesi to opet na pijac krenula? Jesam. I ovog puta zaista imam posla. Nemam vremena za vas dvojicu zamlata. Ma jeli? Da. A imala si vremena da s nama piješ vino i cigarete da pušiš? I to švapske? Pa kad ste me nudili, niko vas nije terao. Nije. Nego da mi tebe nešto priupita. Čekaju me gazde da im spremim ručak. Aman, Kato, kako tebe te tvoje gazde plaćaju? Slabo verujem. Meni je dovoljno. Šta se to vas tiče? Omo, pričamo samo onako, ljudski. Sramota da te ne plate više. Kad se Kato vidi da si ti
Savesna radnica, verujem i da dobro kuvaš. Istina, lepo spremam i vredna sam. Eto, a tvoj gazda pun dukata, u ormanu ih drži, sama si nam rekla. A? Pa ne ume tebe da ceni, da te malo nagradi. Neki dinar da ti dade. Gospodin Stojanović je dobar čovek. Jeli? Da, ono jest, žena mu je malo preke naravi. Aj, škrta, boga mi. Pa sam rekao, Stevo, pa sam rekao. A ono, kad neće da ti dadu, red je da se sama malo posluži. Juh, čuj ti njega, dripac jedan, kako to misliš? Pa mi bi mogli da uzmemo malo od ti njihovi dukata, pa s tobom da podelim. Pošteni smo mi ljudi, lepo ćemo podeliti s tobom. Aman Bože! Vi to hoćete na neko zločinstvo da me nagovorite? Zor mi? Sačuvaj Bože. Hoćemo samo malu pomoć od tebe. Ma kakvu pomoć? Pustite me. Evo. Čekaj, Snajka, polako, gde si krenula? Nemoj ovim nožem da ti presudim sada. Joj. Čuti, čuti. Ajde, ne kukaj, nego nas lepo saslušaj. Mi smo neku noć pokušali sami u kuću tvog gazde da upadnemo. U đubradi, skloni taj nož! Polako, slušaj. Nismo mogli da uđemo jer je ključ bio ostavljen u bravi. Oko nje smo čangrljali dok nekog nismo probudili. Tako pa smo morali da pobegnemo. Zato nam noćas treba tvoja pomoć, lepotice. Ej, ti ima da izvadiš taj ključ iz brave. Lepo. Ako nećeš da pomogneš, Snajka, ili ako nekom kažeš za ovo, znaš, naći ćemo mi drugog načina da uđemo, pa ćemo onda prerezati grkljan i tebi i tvojim gazdama. Biraj, ili dukate, ili ideš pod nož, mala. Dok smo Jevrem i ja čekali da se Timotije vrati, dođe Apsandžija da se žali kako pijani Mita zvani Pile, poznata lopuža, pravi lom dole u Apsani. O moju baštu, o moju baštu, vardu, moju baštu. Šta se ovde za Boga dešava? Zar nije Mita skoro izašao s robije? Pa šta će opet u Apsani? Kao što znaš, Taso, često biva da robijaši, pušteni s robije, ne nađu sebi skloništa, pa dođu u policiju na prenoćište. Obično im se dade jedna ili dve noći, pa ih onda više ne primamo. Tako Mita dve noći noćio u policiji, a treće noći ga oterasmo. Pa Mita onda ode pravo iz policije, pred ućan Moše Medine i pokrade ga. Ne odnese mnogo, tek da ima osnova za apse. Kad je uhvaćen, nije se ni krio, ni branio. Samo se napio, ko letva. U tom se prijavi žandar Timotije da se vratio, pa se popesmo da ga što pre vidimo. Bili ste u pravu, gospodine Taso. Pratio sam tu kuvaricu na putu do pijace, stajala je ispod onih strnjika i žbunja gde se kesaroši kriju i razgovarala s dvojicom dripaca. Samo nisam mogao skroz da priđem da vidim koji su. Ali, sam zato video da je sva isprepadana. Biće da su joj pretili nešto, plakala nesretnica. Celim putem do pijace. I nazad do kuće je plakala, znaš? Đubrat. Šta ćemo mi njima za vrat, Taso? Tako je. Sad se, momci, dobro pripremite. Mi večeras idemo u lov. Kada je nastupilo veče, u kuću gospodina Stojanovića je s mojom vizitkartom ušao prvo kaplar Timotije, prerušen u civilu, pošto je najpre dobro razgledao da ga kogod sa ulice ne vidi. Malo posle, došao je tamo i Jevrem. Ja ću se povući u jedan, ti u drugi kraj, Timotije. Da nas polja ne primete, a? Zauzmi položaj prema rasporedu, kako nam je gospodin Tasa utvrdio, dobro. I ne beri brige. Dobro. Hoćete li još svetla da donesem, gospodo organe? Ne. Gospodin Tasa je naložio da se predsoblje što manje osvetli. A vi samo zadržite poslugu u kujni, da kuvarica nigde ne izlazi.
Moja će se žena pobrinuti za to. Dobro, dobro. I pokušajte i vi i vaša gospođa da se odmorite malo. Mi smo na straži. Lako je vama reći. Bilo je oko jednog sahata po ponoći. Odozgo iz Vidinske ulice išla su dva lica. Jedan je pošao do Sitejevom, a drugi Dobračinom ulicom. Stevo, pomaže Bog. Bog ti pomogao. Vala iz trećeg puta morao bi da nam pomogne. U kući se niko ne čuje. Je li izvukla ključ iz brave? Jeste. Idemo. Ajde. Ja potrčah s revolverom u ruci na uličnu kapiju koja je po dogovoru ostavljena otključana. Sa mnom uleteše u predsoblje i dvojica žandarma. Stoj, lupežu! Čekaj, džubre, kad te ja dohvatim, mamo! Zvuk! Nemoj! Pisto više! Kako se gura? Je li gotovo? Jesu li to oni? Polako, ne prilazim. Možda su još opasni. No, vidiš vas da ženo da su vezani. A suočavao sam se ja i sa većim bitangama u mom ministarskom veku. Ovo vam je, gospodine Stojanoviću, Pera Milin. Opasan razbojnik, rodom iz Banata, osuđivan i u Ugarskoj i u Srbiji. A ovaj drugi je Steva Brdarić, poznata beogradska skitnica i opasan lopov. Vek je proveo ili u kaznenom zavodu ili u policijskim apsanama. A nemoj opet. Polako. Doveo sam kuvaricu, kako ste naredili, gospodine Tasu. Evo, ona je kriva za sve. Evo. A ona im je sve lepo dojavila i pomogla da u kuću uđu. Nisam ja, gospodo, ne znam o čem ovi ljudi pričaju. A sad ne znaš, jeli? Ona je izvukla ključ iz brave. Joj, crna ja! Kato, ne mogu da verujem. Rani psa da te ujede. Čupre, jedno. Oprostite mi, gospođo, prevarili me dripci. Ajde, Timotije, vodi je. Nek plače malo u apsani. Čekajte, pustite. Nek kaže šta ima. Ajde, gospođice Kato. Baš mi je ona gospođica. Gospođice Kato, recite nam šta se desilo. Oni mene jesu prevarili. Napili me vina da me navedu da im ispričam kako gospodin drži dukate u kući. Laže. Dobro, i šta je onda bilo? Vi ste im hteli pomoći? Ne, nikako. Dobri gospodine, vidim da ste duševan čovek. Pretili mi. Vadili su nož na mene. Pretili da će mi prerezati grkljan. Aj, gospodinu i gospođi! Ako ne izvadim ključ iz brave. Šta? Grkljan da nam prerežu? Laže. Gospođo, ja sam iz straha to učinila. Plašila sam se za vas. A sa mnom šta bude? Vi ste uvek prema meni samo dobri bili. Dobro, nikad dobro. Ne bi učinila ništa da vam navodim. Dobro, smirite se, gospođice Kato. Timotije, povedi je u policiju, nek da izjavu pisaru. Dobro, ajde, pođite sa mnom, gospođice. Ne brinite, video sam ja kako vam ovi dripci prete. Reći ću pisaru da ubeleži da sam bio svedok. Ajmo, idemo. Jevreme, pretresi te lupeže. Dozivamo. Nemoj. Miran tu. Zato se nije vreme. Boga mi, u obojice je po veliki nož. I to što. Stvarno su nas hteli klati na spavanju. Ubice. S takvima se znalo u moje vreme. Pa nismo mi ubice, gospodine. To samo da pripretimo, ako ustreba. Pa mi nikad, pa nismo ni pile zaklali. Ajde, tišina. Tako i nemoćnim devojkama pretite, jeli? Bože, sačuvaj. Ne. Ajde. Možda se imaju još i turpije, kalauze, tucanu papriku i pepeo. Šta će im paprika i pepeo? Da svojim žrtvama u oči baci. Đubrat, razbojnici, mene ste našli da pljačkate, papriku u oči da mi bacate. Navešala sa njima, navešala! Oba lopova priznadoše kako su Katu kuvaricu napili, da im ispriča kako gospodin Stojanović ima para, da ih drži u ormanu i da je lako u kuću ući, te da su joj pretili smrću ako im ne pomogne. U džepu jednog od njih nađena je ova beležnica, gospodine Tasu.
I ima li u njoj kakva interesantna zabeleška? Ne znam baš najbolje da pročitam. Gospodine Taso... Ajde, Jevreme, pročitaj ti, molim te. Ne, mamo. Što tako prljava? Sam masna. Ivo. Piše kako je lako ući u kuću i pokrasti kreditni zavod, seravsku radnju Izraelja Rusa, trgovinu Isaka Medine, Kikinu bakalnicu, Ristinu kafanu. Boga mi, lepo su to smislili. Pola Beograda da opljačkali. Dobro da si ih na vreme sprečio, Taso. Da, nego šta ćemo kad opet srobije izađu, pa kao Mita pile uzmu da kradu samo radi prenoćišta u policiji. Nije naše da to sad rešavamo, Taso. To treba sud da radi. A ove dvojice nesretnika još ćemo se mi nagledati. A eto, predlagao sam ja više puta i pisao u listu porota da se i u nas, kao u Evropi, osnuje jedno društvo za pomoć otpuštenim osuđenicima i robijašima. I nikako nisam prestao da mislim o tome. Posebno posle slučaja Pere Milina i Steve Brdarića. Ovo pitanje morat će jednom da pokrene na ozbiljnije razmišljanje naše merodavne krugove. Misliš da može da se i u nas osnuje jedno takvo društvo, Taso? A? To misliš? I da može što god to pomoći? Vidi, to bi smanjilo broj povratnika u kriminal, Jevreme. Takva društva korisno dejstvuju i spasavaju nesretnike od novih zločina i povrata na robiju. Što više školovanih, to manje apšenih, uvek sam govorio. E pa, Taso, imaćeš ti, Bog me sada, i školovane što stigla službena beleška iz Ministarstva unutrašnjih dela. Tako je. Veli upravnik Tucaković da ti je ministar Garašanin dozvolio osnivanje kursa. Jeste. Biće, Boga mi sada, što više školovanih, to više apšenih. Slušaj, našeg Timotija prvog da šaljemo, pa red je da se konačno i ono pismenio. Prelistavam svoje zabeleške i sećam se mnogih dobrih i zlih ljudi, čudnovatih prilika i interesantnih pojava u mojoj službi, u kojoj sam doista mnogo što šta doživeo i video. Pustim li se samo na te misli? Kakve li mi onda slike i događaji pred oči izlaze? Ali to je već neka sasvim druga priča.